Do kraja ove nedelje očekuje nas vreme slično današnjem. Dnevne temperature kretaće se od 26 do 34 stepena na Celzijusovoj skali, dok će noći i jutra biti nešto svežiji sa temperaturama od 11 do 16 stepeni. Indeks UV zračenja i dalje je povećan, međutim biometeorološka prognoza je povoljna, a oprez se tokom vikenda savjetuje jedino srčanim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija moguće su malaksalost, promene raspoloženja i problemi sa snom. Prema najavama meteorologa, sledeće nedelje očekuje nas nešto svežije vreme, a dnevne temperature kretaće se od 20 do 26 stepeni Celzijusa, dok će i jutarnje temperature biti nešto niže i kretaće se oko 10. podeljka.